이 미역국 나기가 맛있는 거 없나? 이렇게 넣으면 딱. 뭐기 우기 입에. Debra, volevo avere mani per la mare. Ciao, che per la mare che vai da. Non prendere onde, a Simon prendere ora. Tipo fatta, mi sono fatta. Devo prendere cose. Siamo? A ne bi ovo je taktička izmjena da Fića šutira slobodno, znaš? Neće. Sad će ugi, neće, Marti. Neće, bolji mi. Bravo, bolji. Libre, veki. Dobro, spirljiv je. Zamisao je bilo, dobro što je ovo. Četak, kad smo počeli zavuti, šutiramo na gol. To. Tako da najviše golova dobili prošli godin. Ajmo na prvo neki. Ajde bre. On je lijep gol dao, na kopu. Martin, baš odadal ta pozicija. On kopne plako kad treba da krene. Što? A mi gusu. Baš je plako. Možda od sreće. Aha, aha. Neću ti da, neću ti da kaže. Majka, moraš? Sam sretni kući. Da. Neću, onda on neće. Ajde. Ajde, be, ugi već. Nisam se nadao da ću pre dva da budem kući. Imam 5 minuta, ovdje preko. Da, da. Kakav je put ovom preko? Sad su ga nasušli, sad je ok, bila rupka, tavari. Uglavno su bila rupa preko. Šta sad? Neće da im vrati, neće. Ovo je još malo. Ovo je još malo. Stalo smo mi sa linije, izvodimo ili s one tamo strane linije. Bravo. Ajde. Bravo. Ajde. Ako bi nije bilo lako, da je... Hm? Ima li odavljeno? Bravo. Bravo. Bravo.
već jedini šutira iz levog i desna. Majke. Ruka. Bravo. Ruka. Ja mašu malo pre nego nisi vidio. Snimaš? Da, da, da. Bolje da ne snijem. Ovo treba da se pusti. Da, da, da. Da. To... Hoću, hoću sve. Ali ne verujem da ću večeras stigne, vidimo na svadbu. Nećemo, bravo. Pa ćemo sutra, sutra imam vremena. Možda ću večeras da kažem kad dođe. Najbolje sad, znaš, čisto da ima da gledamo. Da, da, da. Evo, gola. Bravo. E, jedna tura na Ivanov račun tamo. Evo, gula se buni dole nešto. Ne smijem da... Joj. Ajde, ajde aqui. Valde. Pao, možda bi bio. Dole ovo jedne da ste majer samo. Da bude trio fantastiko. To. Bravo, Marta. Možda radi. Da, da muži došli. Ajde, pa to. Bravo. Ovo počelo pivo se pije, nema ništa. Bolje biti ne znam. Bolje biti. Gde to je najgore, majke, na svakom turniru bude neki konflikt. Sjel da? Majke. Bravo, vate ga pivo. Bravo, njiho. I kako izvodi. Kako da mu da? Kako, brate? Nema niko se ni otmio, nema niko pratio ovaj stan, ovaj ne prebaci preko, jebi ga. Sad opet uzmi, opet njega. Ništa da radi Mađarevi. Ništa. Šta možda dobiti? Ništa. Da. Da, da. Ajde, ajde. Bravo. Aj mugi desno. Da. Bravo. Aj, aj. Aj. Bravo. Damjene, naroče, radimo si, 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 zdravo, blizeli. Da, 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 da. Sve pantalone, pa cepa ću da. A ne znam da damo nikad ima da se blizeli. Pa da. Ne razumijem. Što je ovo, pao. Već. Nisam ni sumnjao da nije već. Vidim što priđem u centru, ma. Ajde. Tamo možeš da vrati. Može da mu da? Možeš, ako dobro je. Daj ga desno. Evo ti ga ruku. Da, kuću. Što je ovo? Ne znam, nije jasno. Dobro, ovo nije video. Dobro! Dobro! Iđi kući, daći mu. Upravo. Bravo. Bravo. Ne, opet falo, molim. Evo je tu pred gol. To, to, viš to je gurno, molim. Ćao, ćao. Nemo, a burate gledamo, ovdje sam rote, pa je, brate.
Te miš do koga sada? Pa ne, ali pa. Gdje se mi vidi, gdje se te vidi? Evo. Mi smo uvatili poziciju gore i... Što ste radili tamo? Što radili danas? Pa, su prva ekipa jedno dobila, jedno nerešeno, a druga ekipa izgubila obe i sad igra. Ponovo ono, B3. Ja, ovo je bolje tu, potrebno imate za Beograd, ono se mora kodim. Evo je! Bravo. Da, Martina. Evo ga vidiš. Da, sad će... koliko ima pola si, da? Mi ide još 9 minuta. Šta ću kaš? O da, Reni jedu. Šta bi sad jedu? Ali izašao? Tako? Tako ga sjeba ona i na koku isto. Isto. I sve na ruku padne, brate. Na lakat. Ali... Baš ga je. Ona je ne ubio. Ko mi je? A bio duel, što je najgore, nije bio faul. Šutno, ga se mogli jeste bio, u nogu šutno, ali... Bravo. Ja se vozio, brate, Hera gore u Belošu, u Gresnicu, u Uzbilu, u Gastranu. Neki same. Brate, što se popizde, ma imali smo, brate, za malo uke da nam udari kola i Hera. Izgazi Hera preko glave i sve ga smuskali, na tezera smo. A on vrlo potrčao za njima, da? Ne, na polovcu da vozi uke, brate. I mali, brate, preko, pa je, kažemo, 80 vozi ulica. Ulica uska kod nas. I te gazi Kjera, vrati na polcu, misli da je to u šoku bilo 6 mjeseci, nije mogu se to raditi. Pa ja radio, ja istrčao, Milica nije bila tu. Majke mi, znači ono, o Kjera ništa, vrati, klis papir, bukvalno. Majke mi, strezio, a vola, a pazi, Uki se rodio, istog dana odhodim da kupim Kjera. Da rastu zajedno, da sad se jedi, znači. 3 godine bio kod nas. A u danu tu radiš ili? I budu ću ikiš kada 7 godina. Tako nama nisu rekli, ja pitu Juri, on nam je rekao onog Sajer, da ima ovo Džeda. Džeda, to je Juli. Kaže, samo njih dvoje radi. Jer ušli iz kada? Ne, ali ovo... Ništa, moram da zbroj da preporučim, bar me ovi, moj brat ima ono da, kako se zove, Čau Čau. On ga vodi kod ovo gore. Dobro, ja ono mi pretežno radi manje rase, ali... Aha. Pošto sad sam krenuo skrije na nekim salonom. A kako su cena? 1700 dinara je ono kupanje šišanje, da je ono, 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 tako i kod ove, ja mislim da je bilo, možda 1500, sad slagam. A kod mene je bilo 1500, da znam i me znam. Što mi je nervirao sam, odem brate da stavim kuće, cigareta ubija, kako smrde iznutra. Dođem brate, katastrof, kuće mi smo uzmano cigareta, jer brate, cijel dan bude to, šta ubija, ne gasim, najte mu. Ja popizdam. I kažem... Vi imate za šišće? Evo. Pa evo ja sad pitam, da evo piši broj. Daj mi logu za broj. Ajde, imaš na telefonu, ili daj napiši, imam ja logu. Čekaj, imam ja sve, čekaj. Čekaj, trebalo bi...
A je li istina ovo što sam rekao? Da pušiš i kogoćeš ujutra kad uđeš katastrofu? Tako samo vidim da mi nije nešto bitno. A nije ništa. A je uđen oko cepa i... Može malo potvjerati. Ali kako god napiši pa potvjerati. Znam ti, ja sam popizu u toga, a jedan pa sam išao dozim kjera, brate, koliko je smrdeo na cigaru. Ja imam vojnički dobi, struku da ona voli ove, što kaže ukrasne. Pa pusti, jedan što moram da šetem ja, mori sin i on, sin bio, šetem. Nešto mi samo ne bilo. A bodušku dugu pustim u dvorište i mi. Ne razmišljaš, ko će ti dira? Niko ne plaća. Pisala sam Vlada Šišanje. Evo ti. Ne biste zračali. Znači šta je bilje lepošti neki? Ja ću da ubacim u telefon. Ti ćeš čekom kome ljudima i kime. Ovdje mora stavi crveni tržni centar, nešto se nekad nije završao. I što je tvoje, ovaj, da se zakazuje za mjesec i po dan. Sa ne znam kako to tebe se plati. Jednu do prilike, peša dana, jednu dana. Znaš šta, on je radio dva posla do skoro, do pre mjesec i po dana. I onda je dao otkaz i sad je krenuo samo ovo da radi. Uzeo je svako da. Radi on više na obuku kad je... Pa Damjan je imao 6 mjeseci kad je on išao na obuku u Beograd. Da, da kako se sam da. Peći broj, imao 6? Imao 6, 9, 4, 5, 1, 7, 7, 9. Hvala. Ilić. Bravo. Što si je pred? Ja ga znam još crve, a jedu mu pravo. Pravo. Ima stariji, mladiji. Pa, tu nekih. Jebi ga, umjesto ga ubacim na polovom četiri, ja ga napisam šišnje pasce. A svi su mi na polovom četiri, ako ga varaju. Znam. Ja sam prvo dajio ne. Pa onda postoje ovaj... Zaključe smo davali klinice, znači to, već je 2.500 plus hrane, plus ovo. A ja idem jure za 300 i nalazim šišu. A ja idem jure. Da, jeste, jeste. Znači kad ja kažem šišanje, a meni za šišanje i feniranje primiš 1.200. Kupo mi je, gotovo 1.200. Ono šišao sa 1.500 šišao do pre mjesec dana, sad je 1.700 prešao lokal, sad urađa. Ništa gore. Kontra kol. Koji je to najbolji slučaj za podržavanje? Najmirnije. Najmirnije šta znam. Zavada moj mator isto ima nešto tezerku, ali je skoro naš asocijalna i ona naš agresivna jer je on žive u našu selu i onda niti je šetir u koji djavo. Šetir tu, samo što nasilo. Ovako radiš u kinu, da te pokida, ali bukvalno te pokida, tu je kine ruku, majke mi. A ukija, kao biješ u fiću, biješ ništa. A ukija da pipa. Što se zajedno vjerovat. Če bilo? Šta bre, zašto bre, izu bre, u linije bre. Ne, udarili se. Ubi desne. A ovakim na to što je zajedno. Zašto, pa dobro, nije vidio ispred sebe. Ja stvarno nemam ništa protiv, najki mi je bilo moje nesreće, najki, ja nemam ni protiv ni bilo koga. Pa da što, najki, možda kažeš tvoj mišljenje, vjerojatno imam. Pa sva isto, isto šiša kuće majega. Da. Nisam, znao, da te nisam pitao, sad ne bi ni znao. Ja ovo je da bio lep, ma, ja ti manj, ti ne žao mi žao. Oni su meni. Da dobiš tezer ima ovo crveno, ono žao, čisto, laka, puo. Ono je kao, to im je normalno kao u rasi. Da, kao suđice. Ali mi uopšte nismo imali problem taj. Ništa, znači.
Kirić. Jedini mane je bilo kada vidimo na odmah, da smo ga odveli da ga čuva neko drugo. Što je pozdravio u hotel, rade. Pansion za kusar se, ima. Ima on isto, da. Mare. Bravo. Ima pansion za kusar. Bravo, Mare. Ljudi idu na letovanje, stave tikera, odu, vrati se. Da, kraj.